Impe i ja se takmičimo ko će pronaći prije neku stvar u Minecraftu. Međutim, Impe, da ti malo objasni ljudima kako to zapravo funkcioniše. Pa to funkcioniše tako što imamo minutu da pronađemo svaku stvar u Minecraftu. Dobro, znači minutu, samo minutu je. Samo minutu je. A šta je ovo ovdje, kakvi su ovo, šta je, kakav je ovo znak? Preko 63% ljudi nije udarilo subscribe dugme. Molim, pa ljudi, šta čekate, udarte subscribe dugme. Me. Pa tako je, tako je, like. E sad i like obavezno, znači obavezno lajkujte video. Šta je ovo, Impe, kakav je ovo armor, e? Ne znam. Halo, onda ću, ako si uzao to, ja ću uzeti ovo, ba Impe, mene ništa ne zanima. Impe, vrat mi chestplate. Vrat mi chestplate, Impe, ukroz mi chestplate, nemoj to. Ja ti uzao da se majica vidi. Ma ne, halo ba, nemoj meni te priče, znači ako si ti full netherite, ti ja sam full netherite, šta je ovdje? O, Impe, vidi ovo, ovo je, netherite pikeksi, ovo ono, aha, ovo je moje, ostavite like, aha, ljudi, ostavite like, braća, znači vidite i sami, uglavnom, Impe, znači ovako, buraz moj, mi imamo jedan pikeks, jednu lopatu, dobro, imamo sjekiru, ja. Zašto jesi nam sjekira, daj mi reci. Ma šta ja znam, brate, zašto? Dobro, imamo malo hrane i imamo, znači, ovdje water bucket. Okej, to je, ja mislim, pošteno. Dobro. E sad, koji nam je prvi zadatak? Kako mi da znamo šta i kako? Dođe ovam, prati me. Eto me, eto me, idemo, eto idem, iza tebe sam odmah tu, ljudi moji. Evo ovdje imamo, znači, redosljed kako šta. Stani, jel s lijeva na desno ili s desna na lijevo, e? A s lakše na teže. Pa s lakše na, dobro, znači, ugalj, pa diamond, okej, pa gold. Mhm, pa iron. Pa ne znam, buraz, lupio sam, znači iskreno, ajde ovako, znači prvi zadatak nam je ugalj da pronađemo, jel tako? Tako je. Znači imamo minutu, može ti pokrenuti tajmer. 3, 4, sad, to je to, idemo ljudi moji, znači sva sreća pa nam je ovdje neki cave kao fazon, razumiješ, nadam se da ću sve da vidim. Tako je, da ćemo uspjet, ne znam. Jo, Impe, ja mogu i poginuti ovdje. Moglo bi se zagniti, to lagano bi se moglo zagniti. Jo, čekaj ba, nemamo džaba ovdje ovu kofu, razumiješ ti mene? Pa ja skoč zoleču, pazi ti, paz, nemoj pogint međe da jedu. Evo je dole šone. Evo i ja sam dole, okej, međutim, ugalj. Jo, Impe, šta je zombija i svega ovdje, e? Nije se ugalj, ne vidi, jel tebi mrak u pećini šone? Nije meni mrak, buraz, tebi možda jest. Ne, meni nije. Moram ja napraviti i meni nije mrak, šta je? Znači, ja 100% sam prošao kraj uglja, ali ga ne vidim. Jo, se ova voda čuje. Meni se ugalj čini da ga vidi. Ali šone, mi smo budale što smo skočili dole. Pa ne znam, jesmo međet. Jes to našo? Moram doći, nisam joj, mislim našao sam, ali moram ga iskopati. Ma brate, svaka teb čast. Ja ne znam ni da sam ga vidio. Mislim, vidio sam ga 100%, tačnije ljudi su ga vidjeli, ali ja nisam. Znači, evo, penjem se gore, ljudi moji, moramo ovako. Još ga nisam iskopo, šone. O, Impe, dobro će, jel to minuta prošla, šta je? Halo? Minuta prošla, nisam ga iskopo. Pa šta sad, znači nisi ti uspio, nisam ja uspio, znači izgubio sam. Obojica dobijamo po minus jedan poen. Po minus jedan, što ba, po minus jedan poen kad obojica nismo uspio. Jel moguće? Ja ljudi, moji pogledajte kolika pećna, e, tačno, znači slušaj, dobro ste ja te breku. Trebali smo mi, znači s kontra strane prvo hrin. Ma mi smo budale. Pa Impe, u ovom novom, mislim u ovim novim verzijama teži naći ugalj nego diamonde. Teže naći ugalj, ja ne mogu da vrim stajamo. Ne, znači, evo mene, već sam ja gore međe da je jedan, znači šta ti meni govori, pence, znači pa fino, kako sam gore, popeo se, brati, kako ću bi gore? Popeo se, ja sam... Ljud, lajkujte video, braćo moja, lajkujte video, legende, ajde, Jess, ne vidim te. Halo? Evo, malo mi fali, čekaj, sekund, fali mi, znači, jedan, dva, tri. Ljudi, vidite li vi Impe? A, 100%, sam da vidim nešto, evo me Impe ovdje. Ja vidi ovo koje smo vidjeli. Dođ vam, majke. Vidio, čone? Gdje? Vidi ovo uglja. Čiji uglja? Daj Bože ti po... Ja ne mogu da vjerujem, ali nema, to ti je bura, slušaj! Ja, znači, ovo, ma ne, ovo je debilizam neviđenih razmjera. Ja ne mogu. Ne, mi smo debilba, mi smo kreteni, izvinite ljudi, molim vas, znači, ugalj, ode, bravo, to. Znači, ovaj challenge nismo riješili, aha. Sljedeći je iron, aj ti aktiviraj timer, ja sam negdje vidio iron, ali da me ubiješ ne znam gdje. Evo, dodao sam nam ovo, alo. Ajde, aha, tu sam. Minus jedan, Impe, minus jedan. Dobro, nek si dodao, svaka te čast. 3, 4, sad. Aj, vidimo se. Minuta kreće. Mislim da sam vidio gdje ima irona.
Ono gore, znači, bakar, ono juga impe, i vidimo, molim, Tyrona nema. Pa, pronašao. Pozdrav, brate, to je to, ljudi moji. Pa ko zna, zna, ozbiljno pronašao. Nemoj sad zadat. Ne znam, a što bi zezao konj? Penj se gore. Evo, penjim se, gledaj sad ovo. Evo što ti me ne vjeriš. Hop, šta je ovo, jel Iron? Vidi ovo, molim. Jel Iron, daj mi reci. Pa, brate, konj. Ovo je bilo i više nego lagano. Ljudi moji, kao što vidite i sam, mislim, sad jest bilo lagano. Al zato, za, pa i za ugalj je bilo lagano, samo smo mi međed. Men tu, znači, plus, šone, plus jedan. Šone nula. Što ba nula, međe, aha, ja, ja. Dobio spojn, nisi više u minus, ja, ja da, sam i dalje si, minus jedan. Ja, trebao, mislim, ti trebao minus dva onda, ili? Ne, ne, znaš zašto, zato što vrijeme kad istekne, onda je minus, razumiješ. A to sad vrijeme nije isteklo, nego si ti pronašao i to i to. Pa dobro, okej, okay, dobro, pošteno, znači, Kontus. Rušiš skonto. Sad svim jednostavno. E, za ovo nema teoretske šanse, znači gol. Impe, tajmer aktiviraj, buraz, evo ja čekam. 3, 4, sad krenu, tajmer, idemo. Krenu, tajmer, ljudi, ja trčim brzinom svjetlo, sam da ne poginim, tog se najviše plašim. Jel voda i dalje tu, nije voda. Poginit ću, dobro je. Ovdje ako nema, jao, dobro, ovo znam gdje je, znači, ovo nam je sljedeći zadatak. Skoči, Impe, mislim da vidim gold, ne vidim gold. Lažeš. Jao, ljudi moj. Čekaj, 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 čekaj. Uj, creeper, ako je Isupra, daj ti ovo. A šta je? To je to, to je to, molim te, molim te, molim te. Nemoj zezat da ga prođe. Jo, nemam blokova dovoljno, Impe, a creeper me ga, mislim, ovi skeleton me gađaju. Ime ne gađaju, skeleton. Jo, evo i zombija, ne, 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 ne. Iron vidim, Irona vidim, gold, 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 vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo, pa vidim ga i ja, vidi ovo. Šta pronašu? Iskopo, jel? A daj, brate moj, pa čekaj. A dobro, onda ja ne moram, ne moram ja onda kopat. A ne moraš. Buraz! Ali bitno da im pisko pogodi. Mene ubiše skeleton, slušaj. 12 sekundi nam je ostalo, Šone. Ubiše mene skeleton, impe... Vidi ovo, vidi golda gdje je, pa ja sam međe... Ja sam međe, evo bio bi, znači, pred ponosca. Joj, mila moja majko. Ne možemo niko ništa, zato što imamo dobar arbor. Pa ne može, ali šuti, Buraz, znači, nerviraj me, ja tebi objasnim mogu, eto. Koliko me nerviraju ovi mogu. Ja sam prašao, dobro je da sam ja nešto a ti ga znači vidio ranije, samo ga nisi... Šut, ma vidio sam ga 100% prije, brate moj. Kako sad se vrat gor, aha, ovamo. Voda, vidiš, ja postavio vodu. Voda, vatra, ovo ono, lagano i to. Ne veze, ljudi, vidili ste i sami. Znači, stari. Sad sam 3 stvari. Sad si ti na nuli, jel tako? Sad sam ja na nuli. Dobro, iskreno, znači svaki put se ljudi moji moramo ovako da vraćamo gore da bi započeli ponovo ovo čudo. Tako, tako da u suštini, meni je ovo zanimljivo, brate, i obavezno ljudi moji... To je prezanimljivo, ej, ja, da, da, ja, znači, lajkujte video ako hoćete još i pišite nam dole u komentarima šta bi još ovako nešto slično mogli da snimimo. Tipa, pronađite netherite možda, a? Juj, možda evo, vidiš, eto... E, šta je sad, da lapis? Uveriš, da se uveriš, da je aha, gold. Aha, da, da vidim gold, dobro. A, ne dam ti, vidiš da, ga. Daj, ponovo, Impe. E, o, majmune, evo, ajde, jel gold? Yes, evo. Gold, yes, gold, dobro. Ajde. E, ajde, sad ide lapis, znači lapis, ja već znam, dži. 3, 4, sad, to je, bogat to, vidimo znaš se, pa od prilike, mislim da znam, pratim nije od prilike. Nemoj mene prati. Prati me onda nema, tebe. Nema, ja pojma. Jo. To je to, evo ga. Gdje? Ne, Impe, ne prati me. Aj. Ne, Impe! Bježi. Nemoj, brate moje, pauzi, pa nije u redu, Buraz. Halo! Impe! Buraz, vidi ovo. Vidi šupka. Aj, halo! Impe, nećeš uzeti moje! Halo, meće te! Neću ti moje uzeti! Ovo je moje, ba, Impe! Nije. Moje, brate. Ne, Impe, nemoj to rad, Buraz. Ne može, ne može! Ne, ostalo Impe! Ostalo nam još 20 sekundi, šta? Neki, nećemo obojica, brate! Ne boš, ne boš. Op, ajde Impe. Ajde, ajde. To, to, pa ovo se zove taktika, hvala lijepo, Buraz. O, majmune, dođete. Ja sam ovdje, ne, halo, plus za mene, jedan po je. O, majmune, jedan, pa nije fair, ja ga iskopo. Pa što nije fair, to, ja sam uspio. Pa ti iz ga iskopo, ja ga uzeo, znači bitno je ko prvi pronađe. Ja sam ga prvi pronašao, ti iz ga iskopo i kod mene je prvi inventori. To je to. Ovo je nevjerovatno, kako me. Nema šta biti vjerovatno, ljudi, moji, ko zna, zna, vidite i sami. A sad vraćamo se ponovo gore. Evo ja sam. Znači je, jer od ozgo zapravo treba tajmer da krene. Vidio ovo, ja ću poginti u vodu. Dajmo, nosiš one 5 pojena. Šta ba 5, pa koliko lapis nosi? 1. Kako 1, koliko je tebi nosio ovaj gold? 1. Ma jel majke ti, pa kao ti pronađeš prvi diamond je pobjedio. Nema od te priče, ništa Roki. Znači slušaj Impe, možemo da krenimo. Ajde. Hoćemo više od 1 minute sad za diamond. Oj ne znam, u stvar dobro, može, ajde slušaj, stav nam 2 minute za kraj.
Tri minute. Ne, dvije, aj tri, aj tri. Znači ljudi, pazite, znači uglavnom je po minuti, ali sad ide tri minute jer ne može drugačije. Znači ne teoretske šanse, znači ja sam spreman. Aj, ne znam šta bi te rekao, eto. Biće ovo zeznuto, iskreno. Idemo, znači tri minute kreću sad. Dobro, idemo. Znači tri minute moramo za dajmonde, ljudi moji. Znači moramo stvarno za dajmonde. Mislim i ne moramo, bajmpe. Halo. Ne moramo, ozbiljno govorim. Pa nije pod moranjem, razumiješ? Pa nije pod moranjem, zato što bi ti pobjedio. Pa kako pobjedio, kako ti znaš da pobjedio? Pa zato što vodi. Sad znači treba ovdje samo gledat i jao, jel ono dajmond, jel ono, nije ono je lapis. Nije, ne možeš tako brzo. Jao, dobro, ja sam pronašao impe. Šta zba pronašao? To što sam tražio, mislim što treba da tražim, da nađim, ja. Ja sam i treba dosta blokova. Jao, buraz, ubiše me. Ubiše me ovi. Gdje si šone? Evo me, penjim se negdje gore, brate, ali ovo je nemoguće. Ne! Bože, dragi, bože, vidi ovo, majke. Ubiše me ovi skeleton, impe, ne mogu ništa, bolan. Šta je? Jesi to poginuo? Poginuo, zaginuo. Bravo, majmune, bravo, međede. O, impe, slušaj. Ja bi iskopao do sada ovo 100%, brate, da nije ovih glupana. Pa skeleton me ubiše. Imaš još 10 sekundi šone. Kaki 10 sekundi, bol nije 3 minute prošlo impe. Jest, kako nije. Kako bol 3 minute prošlo je storma. Ja jesam ljudi moj lud, ali toliko. Ajde impe, ajde. Ajde, molim te. To, uzet ćemo u kofu. Odlično, i sad se penji gore. Brzo. Ajde. Op, šta je ba, brate? Au, šone, ajde impe, molim te. Op. Ne, opet ću pogledat. Ja im te našao, uzao dajmond, odlično! Odlično, pa ljudi moji, ko zna, najjači sam. Brate moj, da vidimo ću li daći još negdje kakav dajmond. Pa brate, iskreno, skočio je dole u cave, razumiješ. Znaš da u ovako ogromnim cave-ovima, u ovim pećnama, znači možeš da pronađeš dajmonde po plafonu, po podu i tako dalje i tako bolje. I onda sam se sjetio, eno, bukvalno i dole još jedan dajmond, ljudi moji, vidite. I sam šta i kako. Znači dva dajmonda sam našao. Znači, ne mogu da verim. Halo. Mene skeleton roknuo i ja bi ga i pronašao. Vidi, znaš šta je kod mene problem isto. Skeleton me udaraju. Znači skeleton me udaraju pod broj 1. Onda creeperi. Ali nismo imali ni mačeve. Zombi, ma ništa boraz. Kako nismo imali? Ne ima veze. Nismo imali mačeve, jel? Neka, hajde dođi da vidim. Pa imali smo sjekre međede jedan. Sjekra je jača od mača, jesi ti lud? Dobro, nema veze. Dođu da vidim dijamant, dođu da vidim dijamant. Evo me, buraz, slušaj, ja sam za minutu pronašao i dijamant faktički. Gdje da vidim? Evo ga. Nisi za minutu, brate, minutu 20 sekundi. Evo vidi, evo. Vidio si dijamant. Vidio sam lapis. Ne, pa dijamant. Evo vidi. Gdje? Vidiš? Nije tu dijamant. Evo, balan, pa zar ti sumljaš stvarno da ja neću? Pa ljudi moji, balan, ma vidite i sami. Upiš sebi dodatnih 5 poena. Upiš ti slo... Šta je ovo, vajim? 9 poena, tim, otkud tebi 9 poena? Ovo si greškom. Ovo si... Ne, gold nosi. Šta bo? Gold nosi 9, a ja za dajmond 5 poena. Ljudi, slušajte me ovako, znači jedan like, jedan dijamant, ajde da vidimo koliko će lajkova da ima ovaj video, a ja se nadam da ste vi uživali u ovom klipu, posjetite obavezno Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, poj!